А што не од вас во стакло не склонило да ја не тежи? Добар ден. Нека се срећам. Хвала. Уште лепо. Kapora. Za razvodnika. Ti moraš bude da komandu. To i treba. Da su voljno. Eto mi vidim za kapora. Silvi je to. Ja može? A što mi je? Ne, ne, tako je rekli da se. A, okej. Teško li to? Ne, To što se okreće na tu stranu. Bolje prema meni. Možemo da imamo sastavljeno.